Akcija Humanitarni ponedeljak na Novosadskoj plaži Štrand 10. avgusta biće namenjena 18-godišnjoj Mariji Jelikić, koja boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Mariji je neophodna operacija kuka koji je usled rasta i deformiteta kičme oštećen, a za koju joj nedostaje nešto više od 700.000 dinara. Ponedeljkom se ulaz na plažu ne naplaćuje, a kartu zamenjuju dobrovoljni prilozi posetilaca u skladu sa njihovim finansijskim mogućnostima. Kutije u koje će građani moći da prilože pomoć biće postavljene uz kapije Štranda od 8 do 19 časova. U prethodnoj akciji na Štrandu, koja je bila namenjena Andreji Mudrić 3. avgusta, ukupno je prikupljeno 288.590 dinara. Iz gradskog zelenila pozivaju sugrađane koji imaju potrebe za ovakvom vrstom pomoći da svoje zahteve donesu na glavnu blagajnu Štranda.